Želimo Lajkić, Zokić and Parkić i to baš ovde na Kaleu, nov park. Mališani su tu, oni su đaci prvog razreda svih škola Pirota i došli su da okite jelke. I evo, kao što možete da vidite, poštovani gledaoci, jelka već jedna je okićena. Inače, ovo je organizovala organizacija prijatelja dece. Želeli su na najbolji način da završe ovu godinu, za koju kažu da je bila izuzetno dobra i izuzetno uspešna. Dobra je saradnja i sa svim osnovnim školama u gradu. Suština svih ovih akcija je u stvari da se deca nauče da treba da čuvaju grad, da treba uvek da bude okićen ovaj park i da prosto svi uživaju u lepotama parka, a mi da uživamo u njihovoj lepoti odrastanja. Svi želimo Lajkić, Zokićem Parkić i da svako može da uradi nešto lepo za naš grad, za našu okolinu, dvorište, ulicu i želimo u tom duhu da rastu naša deca, da se trude da nešto stvore lepo, da negujemo praznični duh i lepe navike. Vaše jelkice koje ste posadili ovde u parkiću bit će još lepše. Pa meni je izuzetno zadovoljstvo i velika radost, i ne samo meni lično, nego i svim našim dobrim ljudima u komunalcu koji su se zaista trudili svojski da od ovog starog parka bude nešto što je ovako lepo, i u tom smislu da eto i deca koje su apsolutno broj jedan u svemu, dožive taj mali zeleni prostor kao nešto najlepše, čim su poželi da tu za novogodišnje praznike nama od svojih ručno izrađenih ukrasa požele srećnu novu godinu i sve najlepše. Imali nešto bolje od toga? Uopšte nismo očekivali da će jelka biti ovako lepa, zar ne? Da. Šta ti se najviše sviđa? Pa ove ukrase što smo napravili lepe i ovaj Sneško Belić i ova patikica. Jao, je li to Deda Mraz izgubio cipelić? Da. Jeste, a ti si je našla, je? Da. Jesi okitila ovu jelku? Da. Čime? Ukrasima. Da vidimo kakav je tvoj ukras. Zvezda, je? Da. A da li si kod kuće okitila jelku? Da. I šta si sve stavila na jelku? Razne ukrase. Kakve sve ukrase treba staviti na jelku? Pa srebrne, okrugle, trouglaste, plave, crvene, zlatne, srebrne. Divno. Da li si nekad kitila jelku koja se nalazi u parku? Ne. Jesi okitio jelku kod kuće? Da. I šta si sve stavio na svoju jelku? Kao Deda Mraze, krugove i bombone, jelke. I evo, kao što možete da vidite, svi su bili vredni. Aleksandre, kako ti se dopada jelka? Dobro. Da, sviđa mu se potpuno. Dakle, okićene su jelke, dve, tri, koliko već su mogli mališani, ali vas jedno molimo, dođite poštovana deco, pa dodajte i vi neki vaš ukras. Nadamo se da će ovi ukrasi ostati dok sve ne dođe nova godina. Je li tako, deco? Da. Tako je. Nemojte slučajno da se desi da nam neko Aleksandre uzme ovo što smo mi okitili, zar ne? Je li tako? Da. Da. Čuvat ćemo mi ovo sve.